Przyjdźcie, zaczynamy. Dobry wieczór, dobry weszli. Dobry ośli. Dobry ośli z nukleusa. Ovo je odjava. Rene, odlično je bilo. Hvala, hvala. Stvarno jedan fini, vesel set. Pa što sam skuhao. Nije bilo toliko rajčice koliko ti voliš, ali... Biće prilike, biće prilike. Da, da. Sad znaš moj ukus kuši, samo mora više rajčice biti. Dobro, može. Hvala ti puno, stvarno što si potegnio iz Zagreba. Hvala tebi, to je svaki put što sam ugustio. Na, svaki puta. Znači, minimum 6 mjeseci mora proći. Ovaj, to je neko kao naše nepisano pravilo kojeg se mi pridržavamo jednostavno. A nije, 6 mjeseci je minimum koji prođe. Ono čisto da još tu i dođu ovaj, neki druge, recimo, kolega možda bude. Kolega, kolega, ajde pogledaj kolega. Deva rođak, pogledaj u kameru. odlično sve, zadovoljan ja, dječki, ste vi zadovoljni? Drago mi je, drago mi je. kažem, vidit ćemo se tamo negdje, koji je danas mjesec prvi, jel? Ma naravno, pa vidit ćemo se i prije. Pa vidit ću ja s kolegom. Da. Doću ja tu turistički malo, jel da vidim. Može. Ova mi je za prolazi u Brodu, to je 100%, po Bircajnu. Definitivno, ali vidiš. Znam jedan birca ovaj, kojim 100% prolazi ovakav mjuzak. Jedan jako dobar birca, alfa. Reklame, ja. Nije DNA. Ko DNA to ide, tako je sa 5 minuta u alfi. da, bit će u alfi, ovaj, sad se ponovo sprema program. Blokirani su DJ-evi. Eto, da smo prije znali, čuli. Bio ti u tom uklovića. A nije, zvali bi te 100%, ovakav news za 100%, ovo smo tražili, ovako nešto. Biće svašta u Alfi. Super program će biti. Cijelu 3-4 mjeseca. Biće neki flyeri, nisam ih još napravio. Ali biće. Obećajem. ništa, hvala ponovo. Vidit ćemo se kad napričite jednu rotaciju. Rotaciju, on će doći tu, a ja idem tamo. A onda ćeš se ti njemu smijati. Vidiš, evo, slikajte ga. Dokaz, živi. I mi sada...